Da se u sedmoj pa i u osmoj deceniji života može postati prava pevačka zvezda, dokazali su učesnici ovogodišnjeg takmičenja pevača amatera pod nazivom Mikrofon je vaš, pokaži šta znaš, održanom u Surčinskoj hali Integral u organizaciji Udruženja penzionera javnih službi. Ove godine imam manji odziv, ljudi su bolesni, tako da nisu mogli ni da prisustuju tome, ali mi smo unaprijed zahvalni na tom. Znači, naša sala u Surčinu je jako mala da bi primila veliki broj gostiju, pa smo, opština Surčinom je izašla u susret. Surčinski penzioneri organizuju slična druženja svake subote. To je jako posećeno, ali eto, pošto je sala mala, a ljudi su zainteresovani, a opština je, i hvala im puno, izaš sustret da smo mi ovo dobili gratis. Svakom pobedniku ko pobedi, želim dalje uspeha, a poraženima normalno, oni će dobiti zahvalnicu i tek se pripreme sljedeći put da bude bolje. Na takmičenju Mikrofon je vaš učestvovalo je 8 pevača, a prema mišljenju žirija najbolje vokalne sposobnosti pokazao je gospodin Rade Grujičić. Što vaš pejda na uruke uzde?